ponavljeni zakon 31. Isus navin umjesto Mojsija. Mojsije izađe i reče ove reči celom Izraelju. Rekao im je, danas mi je 120 godina i ne mogu više izlaziti i vraćati se. Gospod mi je rekao, nećeš preći preko Jordana. Sam Gospod, Bog tvoj, preći će pred tobom. On će da istrebi one narode pred tobom, pa ćeš ih izgnati. Isus će ići pred tobom kao što je Gospod rekao. Gospod će postupiti sa njima onako kako je postupio sa Sihonom i Ogom, carevima Amorejskim i njihovom zemljom, kada ih je istrebio. Gospod će vam ih predati, a ti ćeš postupiti sa njima prema svim zapovedima koje sam vam dao. Zato budite jaki i odvažni, ne bojte se, niti strahujte od njih, jer Gospod, Bog tvoj, ide sa tobom. On neće odstupiti od tebe, niti će te ostaviti. Gospod pozva Isusa i reče mu pred celim Izraeljem, budi jak i odvažan, jer ćeš ti ući s ovim narodom u zemlju za koju se Gospod zakleo njihovim ocima da će im je dati. Ti ćeš im je predati u nasljedstvo. Sam Gospod ide pred tobom, on će biti sa tobom, on neće odstupiti od tebe, niti će te ostaviti. Ne boj se i ne strahuj. Javno čitanje zakona. Mojsije je napisao ovaj zakon i dade ga sveštenicima, levitima koje nose kovčeg saveza Gospodnjeg i svim izraelskim starešinama. Tada im Mojsije naredi i reče, na kraju svake sedme godine u vreme oprosne godine na praznik senica, kad sav Izrael dođe da se pojavi pred licem Gospoda Boga svoga na mestu koje on izabere, pročitaj ovaj zakon pred celim Izraeljem na njihove uši. Neka se okupi narod, muškarce, žene, deca i stranac koji živi u tvojim gradovima, da čuju i da nauče da se boje Gospoda Boga vašeg, te da drže i vrše sve reči ovoga zakona. A njihova deca koja ne znaju zakon, čući i naučit će da se boje Gospoda Boga vašeg, za sve vreme koje budete živjeli u zemlji koju ćete zauzeti, kad pređete preko Jordana. Bog zapovedi Mojsiju. Gospod reče Mojsiju, evo primaklo se vreme tvoje smrti. Zato pozovi Isusa pa stanite kod čatora od sastanka, da ga postavim u službu. Mojsije i Isus odu i stanu kod čatora od sastanka. Tada se Gospod ukazao u šatoru u stubu od oblaka. Stub od oblaka je stajao na ulazu u šator. Gospod reče Mojsiju, evo ti ćeš uskoro otpočinuti sa svojim precima. Ovaj narod će početi da bludniči sa drugim bogovima iz strane zemlje u koju će ući. Mene će napustiti i prekršiti savez koji sam sklopio sa njim. U taj dan će planuti moj gnev na njih, pa ću ih napustiti i sakriti svoje lice od njih. A kad ih u taj dan snađu velika zla i nevolje, govorit će, nisu li me snašle one nevolje, zato što moj Bog nije u mojoj sredini. U taj dan ću sigurno sakriti tvoje lice zbog sveg zla što je učinio, okrenuvši se drugim bogovima. Mojsijeva pesma, svjedočanstvo Izraeljevog otpada. A sad napiši sebi ovu pesmu, neka je nauči Izraeljci, nauči ih da je pevaju. Ta će pesma biti moje svjedočanstvo protiv Izraeljaca. Kad ih odvedem u zemlju za koju sam se zakleo njihovim ocima, u zemlju kojom teku mleko i med, kad se najedu i utoje, okrenući se drugim bogovima i služići im, a mene će prezreti i prekršit će moj savez. A kad ih snađu velika zla i nevolje, pevaće im se ova pesma za svjedočanstvo, jer tvoje potomstvo neće zaboraviti. Ja naime znam njihove namere koje još danas snuju i pre nego što ih uvedem u zemlju za koju sam se zakleo, tog dana je Mojsije napisao ovu pesmu i naučio Izraelce pesmu. A Isusu sinu Navinovom zapovedi i reče, budi jak i odvažan jer ćeš ti uvesti Izraelce u zemlju za koju sam im se zakleo. Ja ću biti s tobom. Kad je Mojsije do kraja upisao u knjigu sve reči ovoga zakona, zapovedio je levitima koji nose kovčeg saveza Gospodnjeg. Uzmite knjigu ovoga zakona i stavite je pokraj kovčega saveza Gospoda, Boga vašeg. Neka bude tamo kao svedok protiv tebe, jer ja znam tvoju nepokornost i tvoju tvrdovratost. Ako ste buntovni prema Gospodu danas, dok još živim sa vama, koliko ćete više biti buntovni posle moje smrti? Saberite se k meni sve starešine svojih plemena i svoje nadglednike da im na uši kažem ove reči i da pozovem nebo i zemlju za svedoke protiv njih. Znam naime da ćete se posle moje smrti iskvariti i skrenuti s puta na koji sam vas uputio.
U posljednjim danima snaći će vas nesreća, jer ćete činiti što je zlo u očima Gospoda i gneviti ga delima svojih ruku. Mojsijeva pesma. Tada je Mojsije na uši celog izraelskog zbora do kraja izgovorio ovu pesmu.